Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. Putem dobre hrane stižem do Stare planine. Ovo je deo Srbije u koji gurmani kao što sam ja treba da dođu na dugačak odmor. Idem pravo u kafanu Vitina Iža, u carstvo ovčetine i pečene, odnosno prlene paprike, kako je ovde zovu. Moji prijatelji Dragomir i ja danas ćemo da probamo peglanu kobasicu, goveđu pršutu, salate od ovčijeg kiselog mleka sa Stare planine, paprike na 100 načina i sve ostale đakonije. U nastavku, Dragomir me vodi u kafanu Dojkinci, u istoimenom selu nadomak Stare planine. Stočarstvo je ovde još uvek jedna od najunosnijih grana privrede, pa nije ni čudo što se u kafani služe samo najfinije domaće meso i mlečni proizvodi. Uz čuveni ovčji sir, slaninu i tople lepinje, ovde se jede lokalni specijalitet, sveža ovčetina ispod sača, jelo po kome je poznat ceo pirotski kraj. Moje ime je Dejan Dragićević. Kao što znate, ja sam gurman, a tako se zove i ova emisija. Put me danas vodi u Pirot, u stvari Stara planina. Stara planina, kao što znate, je biser srpskog turizma. Međutim, ja nisam došao ovde zbog toga, nego da vidim kako se jede i pije u ovim krajevima. Mene čeka Dragoljub Zlatković. On je poznavalac svih starih recepata i on će me uvesti u tajne ove staroplaninske kuhinje. Zlatkoviću, poštovanje, kako je? Dobro je. Ne menjaš se ko staro vino. Ko kasni, ti ili mobilni? Od Beograda ima 340 km otprilike, tako da moram malo da kasnim, ali opravdano. I šta ćeš u Pirot? Došli smo ovde, emisija se zove Gurman, da jedemo i pijemo. Ali na čiji račun? Pa to ćemo zagovoriti usput. Zlatkoviću, ovo je sada put ka Staroj planini, tako? Da, to je put ka Zaujskom jezeru, nekada put ka Lukanji koja je bila centar gore. 7 sela gore su, plus Nišor i Dobri Do, dakle bit će 9 sela povezanih ovim putem. A reci mi koliko ima do jezera odavde? Odavde do jezera će biti negde 18 km. A dobro, znači nije daleko. Tako nešto, da. Onda ovde se nalaze kafane, izletište Piročanaca koji vole intimu. Meraklije, je tako? Gde idemo sada? Kako zove ovaj restoran? Iža, zove se Iža, što znači centralna prostorija kuće. Kuće, znači? Sa ognjištem. Ajmo da se ne ladi doručak. Ovdje se mi deva svaka čast. Pogled. Dobar dan. Da, Vito. Dobar dan, profesore, dobrodošli. Bravo. Poštovanje. Ja sam iz Domir. Hoćete sedno malo? Hajde sedno. Može. Hajde. Zlatkoviću, profesore moj. Da. Živio sam u Italiji, taj severni deo Emilije Romanje. I tamo postoje ljudi koji rade posao kao i ti. Ti skupljaš i čuvaš od zaborava neke stare recepte, stare dijalekte. Kod nas se to zove. Ima li toga? Ne znam ja da u narodu postoji neka reč. Prosto može da se kaže pirotski, zamlačuje se, beleži glupost. Nije tako. Vidim ti stalno pišeš. Napisao si 24 knjige. Da, tako. Ja sam od 65. godine počeo neprekidno da beležim šta narod govori, beležeći jezik, kulturu i tako dalje. Iz tog obimnog materijala izašle su 64 knjige. Svaka čast. To je to. Među svim tim knjigama ima jedna koju bi ja izdvojio. Rugolica.
Rugaleci, to sam napisao u predgovoru, široko variraju od velikog drugarskog poverenja, intime, da se našali sa drugom i da se on ne naljuti, nego da naprotiv da ga to razveseli, do uvrede u tom rasponu koji ide. Neke druge su takve da su to uvrede koje se pamte do smrti. Zavisi kada se upotrebi, koji je kontekst, ko kada kaže, da li to ponavlja, da li se ruga ili se ne ruga i tako dalje. Šta se pije u ovom kraju? Šta se pije na Staroj planini? Osnovna je... Šta se pije? Pije se pre svega rakija. Staroplaninci piju rakiju i pre i posle obroka i između obroka i gdje god je ima. Piju. A kad se ne rode šljive, a ovdje se šljive rođe čudljivo. Svake 3., 4. godine rode šljive. Ove godine su rodili vrlo mnogo na području Lukanje, kažu da je to izuzetno mnogo. Hvala. A kada nema šljiva, kruške, divljačke kruške, od njih se peklo. Pekla rakija. Onda su od trnjina pekli rakiju. To sam čuo, da. Peklo se mnogo što. Nisu mogli da peku od pšenice jer nisu imali hleba dovoljno. To je kraj je bio stalno polugladan. Uzdravlje, da smo mi živi zdravi. Uzdravlje, živeli. Je nam to prva čaša? Do koje ćemo? Dokle, vidjet ćemo. Gurmani, evo ja sam ušao u kuhinju, mala je pauza i hoću da vam pokažem kako se pravi salata trljanica. To je specijalitet ovog pirotskog ili staroplaninskog kraja. Salata nema puno sastojka, ali je stara, retka, vezuje se za ovaj kraj i to su nekada kosači nosili. Praziluk i zeleni i beli deo se iseče, ovako na sitno. Onda se bitno je suva paprika, crvena, ali odstojala je u vodi. Je tako? Obarena. I ona je isečena sitno i ona se pomeša. Evo ovako. Sve stavi u sol. A sve, dobro. To ide ovako. I ljuta ide. Pa može. Ljuta ne. Stvar ukusa može. Stvar ukusa. Znači ovo ne mora, ali ja ću dodati malo pošto volim ljuta. Pošto sam ja gurman. So obavezno, zejtin, znači suncokretovo ulje i još jedan glavni sastojak je sirće, koje je obavezno i onda mora lagano da kisi. Dovoljno. Sve se to promeša, malo duže se meša i vrlo jednostavna za ove dane i ukusna salata. Osvežavajuća. Uz rakijicu, dodatak nekom mezencu, a možda bude i glavna salata. Evo. Znači ovdje je baza krompir. Evo ovako. Moramo štedimo, ipak smo u pirotskom kraju. Da. Beli luk obavezno, znači beli luk je glavna namirnica, ja nju obožavam. Kuvano jaje. I može malo da se ugnječi to. A i može tako? Da. Dobro. To ćemo sad da vidimo na stolu. Mirođija. I mirođija, evo ga. Magdanos, kako se kaže? U Bugarskoj Magdanos. Magdanos, evo. Mirođija. Evo ovu salatu malo ko zna. Za trljenicu su ju čuli, ali ovu salatu retko ko zna. To je stara salata, staro jelo. Jedan od brendova Pirota i peglana kobasica. To svi znaju. Ne zna se tačno od kad i koliko dugo se radi i proizvodi. Ja lično proizvodim peglanu kobasicu 40 godina. Meso koje se koristi za peglanu je goveđe, 70%, 20% kozi i 10% ovče. Usoli se sa solju 20%, 2% koliko ide soli, aleve, paprike, beli luk je jedna od glavnih začina. A reci mi samo glavno im smo rekli, sad šta se radi, sad se isteruje vazduh tako iz njih? Ne, vazduh ne postoji, pri ovoj temperaturi ne postoji vazduh. Ovo je prvo peglanje, tu se vrlo malo poznaje, to je, stoji u frižideru, posebno u frižideru. Znači mora kalira? Da, mora da kalira. Ovo je prvo peglanje, malo će da odradi, neće to puno, pa za 10-15 dana još jedno peglanje i tako. Hoćeš da probaš nekako? Hoću, stvarno nisam probao to nikad. A, da peglat? Da peglam, da. Samo polako.
A hoće ovo drugo da probam. Morate polako, evo naću jednu koju je malo... Neko sigurno. Da, malo sa osjećajem, ne puno, i polako morate da znate koliko naležete na napeglanu da ne pukne crevo. Aha, ajde probamo to. Da vidimo, hvala. Znači, ostalo mi je još da budem kosmonaut i da igram za Real Madrid. Sve drugo sam radio u životu, čak sam pravio i peglanu kobasicu. Profesor, danas ću probati taj čuveni pirotski sir i peglanu kobasicu, jer to je brend cele Srbije. Nadam se, već sam ogladnio, pa krajnje vreme. Stvarno, traje dugo. Opa! Krajnje vreme. Evo ga. Salata. Zvolite, uživajte. Hvala, ovo je ova trljanica i ovo je neka moravka. Tako, hvala. Pored ovčijeg sira i salate, od ovčijeg kiselog mleka sa mirođijom, krastavcima i belim lukom, prvo što hoću da probam ovde jeste čuvena pirotska ljutenica. Naravno, bit će tu i domaća peglana kobasica, remek delo kuvara, čije glavno jelo jedva čekam. Profesore, ovde nema šta nema, mnogo đakonija. Nema šta nema. I tipično za staroplaninski kraj. Peglana. Nemojte pojesti svu peglanu kobasicu i ja da probam. Evo, pojaći samo malo. Moramo da ostavimo mi gurmani mesta sve živo. Ovo je kozji sir, rekao bih, po belini. Da. A ovde čuvene salate, evo ovo je baš čuvena za ovaj kraj, trljanica. Jer može jedna kašika? Izvolite. Meza je turska reč, mi smo to Turaka uzeli, jer tako? Da. Ovo je moravka, nju obožavam. Može jedna moravka? Ajde, neko bude. Tako. Ovo je čuvena snežanka. To je ceđeno kiselo mleko, to je isto tipično za ovaj kraj. Kiselo mleko se cedi kroz gazu, ono što ostane, posle se pomeša sa paprikom i zimi se dodaju još orasi, da bude onako jača, i idu leti sveži krastavci, a zimi kiseli krastavci. Vrhunska salata uz rakiju. Evo, profesore, može. Peglana kobasica je pravljena od ovaca koje su Visočani zvali Balkanke i onda se kroz vekove i tako formiralo to da se pegla, da se oduzima vazduh, da se stvore mikrobiološki uslovi takvi da se ne raspada ta masa i tako. Onda se vetri na promaji, peglano i tako dalje. Uz dodatak luka koji deluje baktericidno, uz dodatak paprike koja takođe donekle deluje baktericidno. I znači 3 vrste zrelog mesa. Znači ovca, koza i june. Uz bareni krompir sa začinima stiže nam pirotski spektakl, tanjir 3 u 1, koji se sastoji od telećeg repa, telećeg ribića na kajmaku i dimljene svinjske kolenice. Ovo je stvarno hrana bogova koje ne mogu da se zasitim. Komentari i predjela su fantastični. Predjela jedno, pa drugo, pa treće, pa četvrto, pa kažem, ne treba mnogo da jedeš, ali samo još ovo probaj. Ajde ponovo. Međutim, tek dolazi neko 3 u 1. Tako je, napravio sam evo mesta. Šta ako je 5 u 1? Ne znam, sad ćemo... Ne možemo izdržati. I izborit ćemo se neko. I neko porodično blago. Jeste, tako zove. Lepo imena. Pa ako već mnogo donose, neka donose do mraka. Hvala. Ovo je porodično blago. Ovo je isto malo ko jeo. I ovo je... Ovo je, hvala. Je ovo 33 u 1? Da, 33 u 1. Repovi, kolenica i ribić. Sjeti se. Ovo ovde je fascinantno meso su repovi, ali repovi koji su skinuti s koske. Znači, to je san snova, to je carsko meso. To je kvalitetno samo tako. Da. Juneći repovi. Ovo ovde je svinjska kolenica, a možda bude i butkica. Pogledajte, to se topi i raspada se. A ovo ovde je ribić. Pogledajte, vidite ovo. Pogledajte ovo. I to se samo spada sa viljuške. Krompir je tu vrhunski, a ovo je delikates kuće. Ovo se zove porodično blago. Ovde ima svog zelenog povrća koje je naše, mislim, zelena paprika, tikvica, praziluk, crni luk, ali sve što je mlado.
I glavni sastojak je zeleni paradajz, zbog toga je sve zeleno. I obavezno narendan sir sa Stare planine, po mogućnosti ovčiji. Možeš položiti ispit. Hvala, hvala. Šta ti se od mesa najviše dopalo? Sve. Znači, vidi, repovi i ribić, mada i kolenice i butkica dobro. Krompir onako može da prođe, jer je bilo toliko priloga i salata da je ovo stvarno takva kombinacija. Ja sam uživao u svakom obroku i sve je autentično odavde. Da ti ispričam jedan vic o hrani. Može. Zove otac seljak sina u grad, detence. Seli da jedu, otvorili hleb je tu i tu je luk, beli luk. Jedu beli luk pa ponovo, pa čiste one češnjeve i dok čiste gledaju šta jede okolina oko njih. I dete mune oca laktom tate, oni jedu meso. Pa posle izvjesnog vremena tate, oni jedu meso. Tate, oni jedu meso. A otac jednog trenutka naljuti, prekipi mu pa kaže, pa nek jedu majčina im meso kad nemaju luk. Staroplaninski specijaliteti ne daju mi da se vratim kući. Zahvaljujući Dragomiru, pronašao sam pravi pravcati dragulj srpsko etno ugostiteljstva, kafanu Dojkinci. Lokalni majstori su me podsjetili kakvog su ukusa domaća jagnjetina i ovčetina koje se gaji na staroplaninskim pašnjacima, kao i zlatno doba srpskog stočarstva. Pre nego što krenem nazad u Beograd, iskoristit ću priliku da se nadišem zdravog vazduha i da napunim baterije. I zarađivali su velike pare od toga. Toni, komšija, si očekivao goste? Dobrodošli u kafanu Dojkinci. Poštovanje, Dejan. Samo smo mnogo gladni, imaš li dovoljno robe? Ima, živi zdravi. Živjeli, dobro. Živjeli. Ajde vidimo ko je više muško, starac 83. ili deki. Pa dežurimo negdje. Evo, ovako se rakija pije. Ajde, mora ga stignemo i mi, daj živjeli. Živjeli. U Pirotu i okolini tradicija sušenog mesa se čuva već stotinama godina. Upravo ćemo probamo domaću pečenicu i pršutu od najfinijeg mesa koje se tretira po starom receptu. Za potpunu harmoniju ukusa dodaje se i nezaobilazni ovčji sir. Reci mi, ima li neki razlog zašto su ljudi ovdje tako dugovečni? A ko ti je rekao da su dugovečni? Čuo sam tako, pričaju ljudi. A ovdje su ljudi dugovečni. Deda Peta, koji je skoro umro, koji inače bio seoski muzičar, je živeo sam 102 godine. Nije čuo, kaže samo napiši mu. I onda mu napišeš i odgovara ti sve. Mozak radi odlično. Čekaj, izvidi. Sokole, sedi sama ovdje. Dalje. Slušaj šta ovdje pričaju ljudi u kafani. To ti je vrlo bitno u životu. Šta će budeš kad porastiš? Tako je, majstore. Pustimo sad završi prosto. Sada, Deda Lila, da, živo, čini mi se on 102 godine. Mršav čovjek, pokretan, glava radi. Deda Borko, čiji je kafana ovdje bila i on je živo, približavao se 100. A zašto ljudi ovdje toliko dugo žive, ne znam, ponešto što znam kao čovjek koji je čitao knjige koga su učili drugi, zato što svakoga mora kada ga susretne da ga nešto dirne. Da kaže, jeli bre, si danas baksu, zašto me ne napsova?
ovde na Staroj planini, samo ovde, možete pojesti ovaj perfektni ovčiji sir od pirotske pramenke. Ajde, založimo nešto. Čuveni. Da vidimo, ovde je hrana kakva je bila i ranije, ali... Ne menja se. Ali ona uslovi, ambijent nije sasvim isti. Mi bi to jeli u sobi, negde, i jeli bi sa trpeze. I možda bi serviranje bilo drugačije, staviti grudvu pa režeš ili ti seče grudvu drugačije. Sad je ovo neko savremenije rezanje sira. Na oko. Sir je isti, dojkinački, jednako ukusan kao i pre. Odličan, odličan. I tako. A drugo imamo pečenicu, dakle kao i ranije pečenica. I tako možda se... Evo, ovo je prošarana malo. Ko voli prošarano, a mi gurmani volimo prošarano. Bila ovakva pečenica, ranije je bila pečenica još i šušenica ili sušenica. Dakle, tračak mesa, tračak mesa koji visi iznad ognjišta. A u kući postoji jedan visok moral, niko ne dira to iako su svi gladni. Profesor moj, daj nešto, neku anegdotu. Da se smijemo malo iz kafane ili iz prodavnice. Jedan ovčar gore, Dojkinčanin pričao, dođe sa Pojate u prodavnicu, zna da mu niko neće verovati u selu, i priča, kaže, avion jedan danas se vije nadamno, vije, i ja se pitam šta je i setim se. Ovaj pilot je gladan. I ja uzmem iz torbe grudvu sira, pa baci visoko i on uhvati. I onda kaže, i onda u znak zahvalnosti spusti mi ovoliku kutiju sve cigarete. Kako padoše na zemlju, sve se rasprostaše. Lepa priča za kafanu. I tako, da. Upravo nas očekuje ponos Staroplaninskog okruga. Svinjska rebra i ovčetina ispod sača. Sveže, masno i začinjeno u skladu sa našim gurmanskim navikama. Prste da poližeš. Evo, stiglo je glavno jelo. Profesore, uzimaj. Ovde je netaknuta priroda. Sve je onako se kaže svedeno, nema mnogo majoneza, nema začina. I nema veštačkih boja da bude crveno. Evo, ovo je, na primjer, ovčetina na pari koja se kuva 4 do 5 sati. Na pari. Pogledajte. Prezrelo meso, topi se, ukus, nesvakidašnji. I svinjska rebra ispod sača, 2,5 sata do 3. Klasika. Izvoli, prijat. Gurmani, meso se samo odvaja. U to ime i naš susret, živeli. Danas sam mnoge stvari od ovog velikog gospodina naučio. Je tako? Mnogo ti hvala na ovom izdvojenom danu. Dobar si domaćin, jer ovde žive dobri ljudi. Da. Gurmani, dođite na Staru planinu, jer ona vas čeka raširenih ruku. Pogledajte ovo bogatstvo.